I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo rešavati kvadratnu jednačinu sa razlomcima i vodit ćemo računa prilikom rešavanja da kada dobijemo rešenje o te kvadratne jednačine da moraju da zadovolje određene uslove. S obzirom da ovde imamo jednačinu sa razlomcima, da bismo je rešili, potrebno je da se oslobodimo tih razlomaka, dakle da uradimo nešto da bi ti razlomci nestali. Sad ovde imamo tri razlomka i samo jedinicu. Sad u ovom slučaju je bespotrebno da tu jedinicu pretvaramo u obliku razlomka da bude kao 1 kroz 1, pošto nam je cilj zapravo da izgubimo razlomke, a ne da nastavimo sa razlomcima, pa ću tu jedinicu prepisati, a ovde imamo 2 kroz x minus 1 minus 6 kroz, a ovo x na kvadrat minus 1, kako se to može drugačije napisati? Dakle, x na kvadrat minus 1 je zapravo x na kvadrat minus 1 na kvadrat, a to je dalje jednako x minus 1 što množi x plus 1. Ako se sećate formule za razliku kvadrata, dakle, primenimo ovde formulu za razliku kvadrata i dobijemo da je to jednako sa x minus 1 što množi x plus 1, pa ću ovde umesto x na kvadrat minus 1 pisati x minus 1 što množi x plus 1 i to je dalje jednako 3 kroz x plus 1 i sada želimo da ovu jednačinu pomnožimo sa najmanjim zajedničkim. Ako ovde bacimo pogled, imamo x minus 1 i x minus 1, dakle množit ćemo celu jednačinu sa x minus 1, ovde takođe imamo x plus 1, x plus 1, množit ćemo takođe i sa x plus 1 i to bi bio NZS za sve ove razlomke, pri čemu moramo da pazimo na uslov da ako već množimo sa x minus 1, to x minus 1 mora da bude različito od 0, odnosno x mora bude različito od 1. Što se tiče ovog prvog, a što se tiče ovog drugog, ako već množimo s x plus 1, onda to x plus 1 mora biti različito od 0, odnosno x mora biti različito od minus 1, pa da krenemo sa množenjem. Dakle, prvo ovde imamo jedinicu koju ćemo da množimo sa x minus 1 puta x plus 1, zatim onda imamo ovo plus 2 kroz x minus 1, njega ćemo da množimo sa takođe x minus 1 puta x plus 1, onda imamo minus 6 kroz x minus 1 što množi x plus 1, takođe i njega množimo sa x minus 1 puta x plus 1 i to je dalje jednako, na kraju imamo 3 kroz x plus 1, to takođe množimo sa x minus 1 puta x plus 1. I sada mogu da izvršim odmah iskraćivanja, dakle ovde imamo mogućnost da skratimo x minus 1 x minus 1, ovde će nam se skratiti x minus 1 x minus 1, x plus 1 x plus 1, ovde x minus 1 i x plus 1, i ostaće gore samo x plus 1. I da se vratimo ovde da vidimo šta se dobija. Kada nešto množimo sa jedinicom, dobija se bukvalno to isto. Dakle, ako množimo sa jedinicom ovo, dobit će se isto x minus 1 što množi x plus 1, a to zapravo x minus 1 što množi x plus 1 nam je x na kvadrat minus 1. Ako se okrenemo ovde i posmatramo situaciju od desna ka levo, u ovoj jednakosti, dakle, imamo da je to x na kvadrat minus 1 plus 2 puta, ovde nam ostaje x plus 1 i to treba da bude jednako, odnosno, izvinjavam se, minus 6, ostaće samo minus 6 i to treba da bude jednako sa 3x plus 1. Dobro, i sada ovde imamo zagrade
i množit ćemo ovdje dvojku sa x i dvojku sa 1 i ovdje ćemo množiti trojku sa x i trojku sa 1 i imamo da je to jednako, dakle, x na kvadrat minus 1 plus 2 puta x je 2x plus 2 puta 1 je 2 minus 6 prepišemo i to treba da bude jednako sa 3x, 3 puta x je 3x plus 3 puta 1 je 3 plus 3. Dobro. I sada možemo ovo što je sa desne strane da prebacimo sa leve, dakle sve ću ovo prepisati. Samo ovo što je sa desne strane prebacujemo sa leve i menjamo mu znak. Dakle, bit će, samo ovdje, zapravo sam ovdje skratio pogrešno x plus 1 i x minus 1, zapravo treba ovako da se izvrši skraćivanje. Dobro, pa sam uspio da primetim, dakle ovdje množimo sa x minus 1. O x minus 1 ostaje, dakle ovdje će biti 3x minus 3, pa imamo, kada prebacujemo sa desna na levo, bit će minus 3x plus 3, da je jednako 0. I sad dajmo da grupišemo ove članove, dakle imamo kvadratni član x na kvadrat, linearne članove imamo plus 2x i minus 3x, znači plus 2x i minus 3x je minus x. I imamo, da vidimo ovdje što se tiče brojeva, dakle imamo minus 1 i plus 2, to je plus 1 i minus 6. Ajmo ovako, prvo ću sve da ih, da se ne bih zbunio, sve ću da ih zaokružim, pa ćemo onda da računamo, dakle, 2 i 3 je 5, 5 minus 6 je minus 1, i minus 1 to je minus 2, dakle, bit će minus 2, i to je jednako 0. Dakle, dobili smo ovdje kvadratnu jednačinu, i sada ćemo rješavati tu kvadratnu jednačinu. Dakle, kvadratnu jednačinu ćemo rješavati po formuli x1, 2 je jednako minus b plus minus koren iz b na kvadrat minus 4 puta a puta c kroz 2 puta a, pri čemu mi znamo da kvadratne načine ima opšti oblik a puta x na kvadrat plus b x plus c da je jednako nuli, dakle u ovom slučaju kad imamo x na kvadrat minus x minus 2 da je jednako nuli, nama će a biti jednako 1, pošto je koeficijent ovdje uz x na kvadrat 1, b će nam biti jednako minus 1, pošto je koeficijent uz x minus 1, i c će nam biti minus 2. I onda ubacujemo ovdje u ovu našu jednačinu, dakle bit će jednako x1, 2 je jednako minus minus 1, dakle to je 1, plus minus koren iz b na kvadrat, to je minus 1 na kvadrat, minus 4 puta a je 1, c je minus 2, kroz 2 puta a, to je 2 puta 1, dakle x1, 2 je jednako 1 plus minus koren iz minus 1 na kvadrat je 1, minus 4 puta 1 je minus 4 puta minus 2, minus 4 puta minus 2 je plus 8, kroz 2, x1, 2 je jednako 1 plus minus koren iz 9 kroz 2, a to je jednako 1 plus minus koren iz 9 je 3, dakle bit će 1 plus minus 3 kroz 2. Prvo rješenje x1 je, kada uzmemo recimo sa znakom minus da menjamo, bit će 1 minus 3 kroz 2, a to je 1 minus 3 je minus 2 kroz 2, a to je minus 1. Dakle, prvo rješenje je minus 1, a drugo rješenje će biti sa plus, dakle, 1 plus 3 kroz 2, a to je jednako 4 kroz 2, a to je 2. Dakle, dobili smo dva rješenja ove naše jednačine. Prvo rješenje je x1 jednako minus 1, a drugo rješenje je x2 jednako 2.
ali potrebno je pored toga što smo dobili ta dva rešenja i da posmatramo ove uslove ovde i da vidimo da li ova rešenja koja smo dobili zadovoljavaju ove uslove. Rešenje ovo drugo koje je jednako 2 zadovoljava, a ovo prvo ne zadovoljava jer imamo ovde uslov da x mora biti različito od minus 1, a ovde smo dobili kao rešenje da je x jednako minus 1, dakle ovo naše ovde rešenje ne zadovoljava uslov naše jednačine, što znači da je samo rešenje x jednako 2. To bi bilo to u ovom videu. Vidimo se u nekom narednom videu gde ćemo raditi zadatke sličnog tipa. Hvala na pažnji. Ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal.